svima, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite, snimamo climb time, ljudi, tako da lajkite ovaj video. Nisam snimao ovih dana, nisam nešto mogao, tako da like video i mi krećemo. Ljudi, ovo je nešto slično na Tower of the Hill, samo imate checkpointe, što je vrlo cool, a ja sam ovo igrao i to dosta. Kao što vidite, imam ovog peta iza sebe. A imamo jako malo vremena, tako da aj malo bar da pređemo nešto, ono, ljudi, da ne bude da stojim dole, znate. Pa onda idemo na sljedeći hell. Ali, dobro mi je samo što se ne zove hell, znate, ono, kao fun of hell i tower of the hell ili tower of the fun. Nego se zove Climb Time, što je mnogo dobro. Ne zove se, nije baš ono previše copy ovog Tower of the Hell. Ne! Vidite, ovako vas vrati. Šta je ovo, ne mogu da skočim. Vidite, neće ja ovako. Neće ovako da se glupiram, da sam neki pro, ja polako idem. Boli me briga, ja polako idem. Znamo da neću preći ovo jer sam došao baš na neko nezgodno vrijeme, pred kraj. Jer vidite, ali niko nije prešao, ljudi, niko. Ljudi, ovih dana bi trebala epizoda Clash Royale. Ali ako mi verujete, sada ja se ubijam u 6. areni. Ja sam sad 6. arena. Hoću novi video kako otvaramo legendarni chest. Ubija me. Ne mogu da pređem, ljudi. Ne mogu da pređem, majke mi moje. Morat ću malo da se u partiju sa mojim bratom. Da se malo zagrijem. Pa onda da krenem ja fino. To da igram. Znači ja, ljudi, 4 vina pobjedim, posle 4 izgubim. 4 vina pobjedim. Dobro. Molim vas. To. Vidite, dobijam ove ko... Au, ovaj level sam mrzio i još ga znam. A imamo 29 sekundi, tako da ćemo malo probati nešto, ovako. Po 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 po. Sekunda, evo, loading new tower, ovo mi je brutalna animacija, mnogo bolje mi, ove mi igrice čak ljudi meni bolje od Tower of the Hell-a, ne znam što, ali bolje mi je. Skloni mi se, nemoj da te puknem. Ništa ne nervira i ima. Jedan, dva, preskočio sam. Idemo na sljedeći. Nisam prešao ovo u minuti, što je brutalno au. Dobro. Nikom nije ono previše ljudi pobjegao. Tako da, hoću da budem prvi, hoću ljudi prvi da budem, ne možeš mi to raditi, ne, hoću da budem prvi. Evo ga tower, evo ga onaj parkour. Zašto mi morate to raditi? Ama šta ste se ovdje, e nećeš ga skočiti, nemaš jump boost, nećeš, pa nećeš. Jesi čula? Ola, brate, moraš se gurati, ono. Zakreša mi igrica, koliko vas je sunčeva. Dobro.
Ovo je lagano. Ovo je lagano. Imam još 10 stage-eva. A nije toliko puno. Neko je kupio jump boost. Neko je kupio jump boost. Zašto se to radi? Oj, nemoj! Može da stane, brate! Probat ću ovako, ali ono ne može. Ono ne može. Nema šanse, ovo ja znam da ovdje nema šanse. Aj ti pređi, aj pređi, aj pređi. Neću, sreća tvoja bila. To, to, hvala ti Bože. Ovo je lagano. A ne, ovo se ne po... Ne, samo se laser pomjera. Pa što mi niste rekli? Pa što mi niste rekli? Ja ono, šta je ovo gličano nešto. Ljudi, ne može! Ljudi, ovo ne može! Ovo ne može, ovo ne može. Znači, živce mi kida... Ama ovo glupost da snimanje mi... Više nerviranje u Clash Royale. Mislim, to nerviranje u Clash Royale, to se ne može da pređe. To je nerviranje, ljudi. To je nerviranje. A! My God! Opa! Opa! No! Šta se praviš, try harder? E, neka si ga pala, e, baš si neka. Nema šanse da pređem, ljudi. Fuck. A pa dok ja, znate, dok ja skočim, ono mora nešto da se sačeka, ne možeš ono double jump da napraviš. Ali ne, ja moram da čekam još malo i onda me laser pukne. Oh my god. Pricni sad. Jump. Okej. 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 Ovo nema šanse. Tu! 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 Napak. Ne,
A ljudi, ne znam čemu je ovo svrha, brate, trebam da hodam na ovim lopticama koje su ljubičaste, pod je ljubičast, i kako ja da znam da sam na lopticama? Ljudi. Ja ću sebe polomiti. Gledaj koliko ih posle ovoga... Ma nešta, ne igram, beži. Dobro ljudi, ako vam se svidio video, ja stvarno nemam živaca više da ovo snimam. Ako vam se svidio video, lajkujte ga, subscribe-te se, mi se vidimo u sljedećem videu. Lijep pozdrav i čao!